Kaj je točno bilo dok si došao na zemlju? Znači vidio se nekaj ne štima. Da, činilo se da je zemlja to malo premala ili da ne znam koja je moja zemlja, kaj se ne bre dogoditi. I normalno sam pogledal na mobitelu, di smo, šta smo. Pa rekao, dobro, je naša, međutim tu faliju 2 ili 3 redi. Pa rekao, da su se zabunili. Kaznom koje je brale ili kaj more preti. Pa ja, kombajna je, čuj, dogodi se, nema međa, pa ti pobere onoga reda više ili minje, stave, ne znam. Sam ja čovjeka rekao, tak i tak ste brali kuruz, imate tu zemlju, pa ne ovo. Kak nemate, rekao, piše da ste vi vlasnici, mama se javila, ne ovdje rekao. Je, ste brali kuruzu? Ne. Ja, rekao, kuruza vam nema koliko ja tu vidim, ja sam došao svoj brat, nije mene za te 2-3 rede kaj faliju, samo kaj ne bo problem dok se bude oralo ili delala obrada, da smo prešli prek kvama ili kaj. To je to. Onda je došao, rekao, bo sina zvala, išao gled, je. Kuruze nema. Rekao, to vidim ja, ali nismo im ti mi brali. Rekao, to ne znam ja. Ili ne, moje su 3 rade pobrane i vaša cijela. Ja sam još gledati tako je bilo. Onda sam izvinjim, velim ja kabom. Morate se neko zabudi po R-kodu. Ne znaju ljudi, dojde s obzirom da je tam tako polje gdje je malo teško se orijentirati, znači nemaš nekako orijentira, manje više su jednake ujednačene parcele i tako da je malo možda i problem. I još jedna stvar, znači tu pravilo ljudi dojde jedan put na letu. Napravi čovjek prepravi, posijad ide, pošprica i gotovo, nema ga do jeseni. Negdje oko 3 tone. 3 tone negdje. Dobro, ne sam računaj kuruzu i svime je to sve. A Kad sam kultivirao si to. To ste baš vi posadili, Ja, ja nije sam vaše delo. hare. Ne, ja sad delo. Znači šok, jel se to kad dogodilo ili ne? Ja sad. Je? Drugi put. Drugi put.